Sada je po mom, naziv je nove pesme moje današnje gošće, a ako je suditi prema komentarima, publici se dopala pesma, ali i spot koji je snimila. Koliko reči ove pesme imaju veze sa njenim privatnim životom i kada svom suprugu kaže sada je po mom, to pitam Tinu Ivanović. Tina, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, bolje te našla i drago mi je da te konačno vidim posle dužeg vremena. Da, ti i ja smo se viđali online, odnosno... Samo online, kad sam tražila onaj signal po Podgorici. Tako smo se viđali. Evo, došli je trenutak da se vidimo ovdje u studiju Pulsa Srbije i to s razlogom. Nova pesma, novi hit, reklo bi se u najavi, bar prema komentarima tvojih fanova. Jedva su čekali i dočekali ovu pesmu. Tako je. Na moju veliku radost reakcije na novu pesmu su fenomenalne. A velika mi je radost također što su se mnoge žene pronašle u ovoj pesmi i mislim da se ženama više dopada nego muškarcima. Upravo tako, pa dobro, to je i ta poruka negde. Da žene konačno kažu sada je po mom. Dosta je bilo više po tvom, sada je po mom. Okrenu novi list, je li tako u životu? Pa tako je, pa mora neka. Da. Pesma ima neku poruku, ali žena može uvek da ima neku svoju slobodu. Je li to ono kad pri ekipi ženi kaže dosta više, ne mogu više, trpela sam, radila i činila sve, je bilo po tvom, sada je po mom. Sada ćeš da vidiš kako izgleda kada ja uzmem stvar u svoje ruke. A znaš kako, svaka žena može da, svakoj ženi može da bude po njenom, ako je mudra i pametna. Jel da? Pa da. Znači to može da se primeni onda i ovaj tekst, odnosno reči pesme, mogu da se primeni i na život. Tako je. Jel da? Mudrost i strpljenje. Samo da žene budu pametne. Pa tako je. Da to iskoriste na svoju stranu, jel? I da to bude u njihovu korist, a ne u korist tog nekog tamo koji hoće tako da švrlja i da čini čuda, da bude sa drugim ženama. Ali to negdje poručuje pesma? Tako je. Pa dešava se mnogo štošta ljudima, ženama, tako da ova pesma ima pravu poruku. Ja bih htjela pozdraviti moje saradnike koji su zajedno sa mnom učestvovali da stvorimo ovako divnu pesmu. To je Saša Dinić koji je radio melodiju, Dilan tekst i Alen Ćirić aranžman. Svi kažu, ja sam je slušao juče dok sam se spremao za razgovor i čitam komentare, kažu nova stara Tina, ritmična, brza pesma, taj neki bugarski melos i prizvuk je sada tu kao negdje na početku tvoje karijere. Tako je, pa malo pre sam i tebi rekla da sam takve pesme snimala na početku moje karijere, taj narodnjački fazon, pa sam posle krenula u nešto modernije. Ali ja volim uvek tako da koketiram sa muzikom, da menjam stalno po nešto. Ali ostaješ dosad na sebi. Naravno, taj prepoznatljiv zvuk. Kada čujemo te prve taktove pesme, evo i ove nove, znamo da je reč o Tini Ivanović. To je zato što nikad nisam nikog kopirala, nego sam jednostavno svoje. Od starta je tako? Od starta je tako. I koliko je teško posebno danas ostati na tom putu s obzirom na brojne izazove u muzici, na neke nove muzičke žanrove i trendove? Mnoge tvoje kolege se prilagođavaju, ali eto, ti si jedna od onih koja ide tim svojim putem. Ja moram da kažem da imam neku svoju publiku koja me prati od početka, tako da šta god ja uradila, snimila, oni me uvek podržavaju. Normalno idem u korak s vremenom, pratim trendove. Tu sam, idem nekom svojom putanjom. Evo, ja ću ti pročitam neke od komentara i zanima me tvoja reakcija. Kažu, Tina uvek zna da zadovolji svoje fanove, odličan spot, odličan tekst i Tina kao uvek najbolja pevačica na Balkanu posle Dopinga. Ovo je novi hit. Hvala. Pa i Doping je super pesma, izašla i u avgustu. To je kolaboracija, je li tako? Tako je. Ja moram da se zahvalim svim tim ljudima koji pišu tako lepe komentare i volim vas, šta da kažem drugom. Koliko znači puno mi je srce, ovakvi komentari? Onda da upravo nastaviš da budeš istrajna na tom svom muzičkom putu i da zadovoljiš sve svoje fanove, sve one ljude koji vole da te čuju, da te vide. Mnogo znači, to mi daje satisfakciju za dalji rad, da se trudim, da budem što bolja. Naravno, godinu, dve unazad sam bila malo onako, nekako sam se uspavala i zbog čitave ove situacije, ali sad sam, boga mi, vredna. Već se još jedna pesma sprema i izaći će za nekih mjesec, dva, tako da znači, sada ozbiljno radiš. Tu sam za svoju publiku.
Evo, pre ove pesme smo uživali u pesmi Doping, koja je izašla prošlog avgusta. Tako je. I tu si malo možda koketirala sa ovim novim muzičkim žanrovima, ali ta pesma odlično prošla kod publike. Pa ja mislim da to nije novina sa moje strane, pošto sam ja Dobro, imala si izlete, da. 2009. snimila duet sa MC Stojanom Seksi, koja je pokrenula čitavu onu ekspanziju tih dueta, reperi i narodnjaci, tako da nije ni to novina što se mene tiče. Ali novina je u ovom spotu, koji smo imali prilike malo da vidimo kadrove spota, da je ovaj spot i skup, tako se čini, ozbiljna produkcija i da je rađen u jednoj vili. Mnogi su mislili da je to vila u kojoj ti živiš, zapravo to je vila tvog kolege Miloša Bojanića. Tako je, tako je. Kako je došlo do toga? Pa ovako, moram da kažem da je spot radio Vedad Jašarević. Čitavu ekipu sam promenila ovog puta i vidi se neka novina. Kako je došlo do... Kako je došlo do toga da baš u vili Miloša Bojanića snimiš pesmu? Pa Vedad je rekao da nam treba tako neka lokacija, neka dobra vila i mi smo tražili preko oglasa i slučajno se podesilo da nađemo baš kuću. Jeste znali da je to vila Miloša Bojanića? U početku nismo znali, ali posle smo saznali, da. Kad smo stigli tamo i... I je li bilo skupo za iznajmljivanje, za snimanje? Ne, pa ja kad ulažem u neki svoj projekat, ne gledam sad koliko šta košta. Bitno je da sve to lepo ispadne i da lepo izgleda. Spot bude kvalitetan. Ja inače volim da ulažem u spotove, tako da... Da, to znamo. Sve se isplati. Sad, kada govorimo o vilama, ovih dana se mnogo piše i u medijima, portali prenose različite informacije, a svakako je privukla pažnju najviše ona da Zvezdan, tvoj suprug i ti, prodajete vašu vilu i to za 2 miliona evra. Je li ima istine u tome? Pa moram da priznam da ima istine, ali stvarno ne znam kako je to došlo do novina. Da li mi imamo neke bliske ljude koji su insajderi za insajderi, pa onda novine. Informacije vaše, pa odmah u mediju. Ne znam kako su baš pronašli našu kuću u oglasima, ali eto, pa tačno je, prodajemo. Pošto smo odlučili da uložimo u nešto totalno drugo. U drugi biznis? Da, tako je. Ovo je preveliko za nas, preveliki prostor. Imali smo mi zamisli da tu bude motel, to je sve građeno. Da jednog dana bude motel. Da. Dobra je lokacija, tako da evo, ko je zainteresovan, neka se javi. Je to cena negde realna? Zato što sam čitao komentare, sada bilo je to i šala, kako vila 2 miliona evra na Smederevskom putu? Da li može toliko da košta? Pa mislim da tamo košta i više. Jel da? Tako je. Pa koga zanima, neka se raspita o cenama. Da zna da nije to sad, da to nije cena? Moj suprug i ja smo uložili sve što smo imali u taj naš životni prostor, tako da sad smo shvatili da je to mnogo za nas, preveliko. Dobro, za vas dvoje, za nas to je velika dvoje, vila. Koliko ima kvadrata? Pa oko 2000 kvadrata. Dobro. To su 2 odvojene kuće. Dobro, eto, neko ko bude želeo i ko može, a želi vilu na Smederevskom putu, izvolite, vidjeli ste oglas, evo i ti je ne potvrdila. Znate kako kažu, svaka roba ima svog kupca. Ima svog kupca, da. Tako je. A šta ćete onda, kada se vila bude prodala, gde ćete? Imamo gde ćemo. Jeste već obezbedili? To je najmanji problem. Pa naravno, ima rezervnih solucija uvek. Ja sam čitao da biste vi negde na Senjak i da negde hoćete i planirate vilu, pa neko od 200 kvadrata, ne treba vam više za vas dvoje. Pa neki mirniji kraj i neka manja kućica sa dvorištem i to je dovoljno. Sad, i mnogo se spekulisalo zbog toga zašto se prodaje vila i to moram da te pitam, tu si, da kažeš da li je to tako ili ne. Naravno, mediji su tu da prenose informacije. Jedna od informacija je bila da ti i Zvezdan, odnosno Zvezdan i ti niste baš u dobrim odnosima i da je to jedan od razloga zašto se prodaje vila. A jel se to razvodimo, pa sad moramo da prodamo da... Ja kažem šta su preneli portali. Da podelimo pare, Ne, naravno da nije tačno. Evo, moj suprug je tu sa mnom, dovezao me. Sve je u najboljem redu. Znači da ne brinu drugi? Nemojte da se sekirate, molim vas.
Kako reaguješ kad čuješ? A verujem da je bilo mnogo takvih komentara i pitali su se i tvog posla, tvoje karijere muzike, ali i tvog privatnog života. Kada se svašta ispekulisalo, govorilo i pričalo, koliko te takve stvari smetaju, koliko te poremete, možda da budeš i dobra u poslu i dobra u braku? Na početku me je stvarno mnogo pogađalo kad pročitam neke ružne naslove o sebi, a bilo ih je baš pregršt. Tako da u poslednje vreme izbegavam da čitam i komentare i te gluposti. I nervira me kad se neki naslov provlači koji je izašao pre 15-20 godina, izlazi na svaka 3 meseca jedna te ista vest. Kada se ponovo žive te neke vesti koje su već završene. Jeste, to je već zaboravljeno i život teče dalje. Tako da, eto, to me malo sekira. Koja je recimo od tih vesti koje te... Pa u vezi mog deteta što se piše na svaka 2-3 meseca, to se ponavlja. Ja mislim da bi bilo okej da mediji prestanu da pišu o tome, pošto to i mom sinu smeta, on ima svoj posao. Dečko želi da ima svoj život, on nije javna ličnost. A pošto nije javna ličnost, ja mislim da treba da se zaštiti. Pošto su deca od nekih mojih kolega zaštićena, onda može i moj sin. Da, ne bi trebalo da se... Ipak ta priča je svima poznata. Svako ko prati... Tako je, neka pišu o meni šta god žele, ali neka moju porodicu ostave sa strane. Jer sa Danijelom sada sve u redu, znamo da od tog trenutka da ne vraćamo priču na početak, svi znaju, ali sada super funkcionišete, je li tako? Naravno, kao drugi drugarici. Je li bilo onih momenata, i o tome se pisalo, da zašto on nije sa tobom, zašto ne živi sa Zvezdanom i sa tobom? Jer ste razmišljali možda u nekom trenutku dok je bio još mlađi da svo troje budete zajedno? Znate kako on je odrastao tamo sa svojim ocem. Ima neki svoj život, ima svoj životni prostor, ima svoj posao, ima svoju devojku, tako da je on jedna ostvarena ličnost, svoj čovek, tako reći. Koliko ima godina sada? 30. 30. Ko bi rekao? Momak, da, ko bi rekao? Momak. Kao da je bilo juče, Tina. Kao da je bilo juče, da, godine leta. Dobro, čovek ima svoj život, a je li muzikala na mamu? Pa, dok je bio manji, voleo je da svira, ali to ga je prošlo. Prepustio to mami. I voleo je da repuje, ali mladalačka, muzička ljubav, tako reći. Ipak je mama u tom Više poslu. voli kompjutere i tako. Znači, otišao je totalno iz toga. Možda je pokazivao znake muzikalnosti, ali se nije opredelio za to. On mi pomaže ovako oko društvenih mreža i svega. A ko ti vodi društvene mreže? Jel si ti tu aktivna ili Ja sam ti? naravno aktivna, da. Jel ima... Imam neke svoje fanove koji su uključeni u sve to, koji mi vode fan stranice, blogove i tako. Da, dobro, i to je dobro da imaš tim ljudi. Pozdrav za sve njih, ljubim vas. A ko su oni? Jel možemo da znamo ko su oni? Pa To su verni fanovi, ljudi koji te prate, koji slušaju, koji prate tvoj rad. Da kažem fanovi, ljudi koji me vole. Sanja, Bojana, Gordana, ima ih stvarno dosta. Da ne zaboravim nekog, ne ljutit će mi. Znači, tolika je ta velika ljubav da se iskazuje na taj način da si i ti dozvolila njima iz te velike ljubavi da se bave tvojom karijerom i da ti pomažu u tome. Tako je, pa ako nemate fanove da vas podržavaju i ljude koji vas vole. Ne volim to fanovi, ajde. Da, ljudi koji vas vole, koji vas poštuju. Onda ne možete da napredujete. Da. Ajmo da se vratimo na pesmu. Sada je po mom nova pesma, novi ritam. Opet nova stara Tina i negde sam u najavi rekao da i verovatno i ti kažeš Zvezdanu nekad sada je po mom. Dosta više Zvezdane po tvom, sada je po mom. Kada to kažeš? Uglavnom je sve po mom. To sam ti rekla na početku, žena treba da bude mudra i pametna. Znači ti si od starta onda tako? Pa tako. Ništa nisi ti to prepustila slučaju? Ne, ovo nije autobiografska pesma, tako da... Dobro, jer su reči vrcave malo, ukazuju na neko neverstvo. Jeste. Da, ali je po tvom, definitivno. Za sve se ti pitaš u vašem odnosu, je li tako? Pa, kao i većina žena u stvari. Muško treba da bude muško, žensko treba da bude žensko, ali to sam rekla, mora žena da bude pametna, da bi bilo i po njeno. Što znači da mi onda sprovodimo samo vaše odluke, klimamo glavom i kažemo da, tako je. Mislimo da smo mi nešto uradili, u stvari ste vi više uradili nego mi. Tako je, samo klimaš glavom i da, draga. Da, evo u spotu, da se vratimo na spot još malo, u spotu se pojavljuje i manekin koji se već pojavljivao u tom spotu, sada u malo drugačijem izdanju, malo zreliji muškarac sada. Pa i da, on je glumio u mom spotu
2010. Ko manijak, je li tako? 11, ne znam više ni kojeg sam godine izdala šta. Aha. Ko manijak, Nikola. Sad je malo ozbiljniji, drugačiji i super je dečko, pozdrav i za njega. Da. Eto, i osim spota, osim momka koji se pojavio u spotu, komentariše se naravno i tvoj izgled i, ajde, ljudi koji tebe vole, da ne kažem fanovi, su uvek oduševljeni tvojim izgledom, stajlingom, pojavljivanjem u javnosti. Neko si ko vodi računa o izgledu i, evo, ja mogu da kažem, ti se ne menjaš godinama i sve bolje i bolje izgledaš. Oj, hvala ti. Pa prija kad čujem tako lepe komplimente, ali genetika je u pitanju. Da ne pomisle ljudi da sam izoperisan ili šta već. Negujem se, što bi svaka trebala žena to da radi, tako da ne znam. Jel nema nekih posebnih rituala, posebnih kremica, odlaska kod lekara, odlaska kod možda estetskog hirurga? Imam svoju doktorsku Vesnu koja vodi računa o mom licu. Ništa tu nije nešto... Invazivno ništa. Da, tako je. Uradimo ponekad neki botoksić, pošto ja imam ove moje mrštilice. Jake bore, da. Jake borice. Tako da samo to radimo. Kozmetika, mackam se non stop. Tako da... Kao i svaka manje više druga žena. Dobro, botoks je postao sada, pa da kažem, normalna stvar. Mislim da devojke i od 20 godina to rade. Da, ali si rešila... A da to njima nije potrebno. Da. Dobro, svako ko ima problem kada dolazi u neke godine, kada su već bore vidljivije i može, nije ni problem otići i nije nešto ni skupo, a svako sada manje više to može sebi da priušti. Botoks je postala normalna stvar. Jeste. Ali estetska hirurgija je tu negde. Mnogi ljudi ne razumeju, ne razlikuju botoks i neke druge stvari. Misle da može da se pretera, odnosno da se ode i negde dalje. A botoks je jedna stvačica koja samo umrtvi te mišiće da se ne prave te grimase. Da. I otvoreno si priznala i rekla imala si silikone i rešila si se njih. Zbog čega si to odlučila da uradiš? Pa jednostavno i zbog zdravlja, a i zbog onoga, znate, ono šta uradite u mladosti, kajete se kasnije. Znači, ipak si se pokajala kada je prošlo vreme? Jesam. Shvatila sam da mi to uopšte nije bilo potrebno. I eto, oslobodila sam se toga. Sad se osjećam fenomenalno. Eto, drago mi je zbog toga. I evo, kada pominjemo Zvezdana, ja moram opet da ga uvučem u priču, zato što si atraktivna i lepa žena. Verujem da ti se i muškarci udvaraju. Evo, posle koliko godina, koliko ste već vi godina zajedno? Mi smo od 96. godine zajedno. Venčali smo se 2004. Tako da smo... Ozbiljno ste zakoračili u taj nešto godina bračni staž. Je li ima ljubomore posle toliko godina, s obzirom na tvoj posao, na tvoj atraktivan izgled, na to da si stalno na sceni, pod svetlima reflektora? Verujem da se i muškarci udvaraju, da prilaze, da udeljuju komplimente. Kako se ti nosiš sa tim, kako se Zvezda nosi sa tim? Naravno, svaka žena treba da zna kako da se postavi, a prvenstveno pevačice. Tako da ako ja nekom dam povoda, naravno da će neko da bude bezobrazan i navalentan. Ali što se ljubomore tiče, ja stvarno od početka nemam tih problema, pošto je Zvezdan bio taj koji je zajedno sa mnom krčio taj neki estradni put. Bio mi je vetar u leđa i njegove su sve ove ideje da budem i seksi obučena i tako da... Stvarno nemam tih problema. Znači, ozbiljna podrška i u životu kao partner, ali i u poslu. I to je jako važno. Posebno ženama na javnoj sceni, jer znamo kakva je javna scena i kakvih sve ljudi ima. Ali dobro, ti si se izborila za svoj put, za svoju muziku, za svoju karijeru. Uspela si u tome i svakako si, pa mogu da kažem, jedna od najboljih pevačica. Ljudi vole da te čuju, da te vide i prosto ti udeljuju stalno komplimente. Neka tako i bude. Nastavi tim svojim putem. Jedva čekamo tu drugu pesmu. Kada možemo da je očekujemo? Pa za nekih 2 meseca, ali da ne obećavam, znaš ono, da ne pravim planove unapred. Dobro, do tada se promoviše pesma koju si sad objavila nedavno, koja već obari rekorde na YouTube-u. Tako je, bez kupljenih pregleda, znači ide normalnim svojim nekim tokom, tako da bitno je da se ljudima dopada, a sad koliko ima pregleda, to je nebitno. Sada je po tvom, neka tako i ostane i nadam se da se vidimo vrlo brzo ovde kada budeš objavila i sledeću pesmu. Biće mi veoma drago i veliki pozdrav za sve gledaoce. Hvala ti, Tina, još jednom. Hvala i tebi.